Više, šta plaćeš toj pizdu, ma ne hradi šta hoće, šta te boli kurec više za nju, mentolu jedan. Šta sam ti pričao pre neko jutro i rekla si da? Ali zna da mi jebeno smeta. Pa njoj ne smeta. Pa nije normalno da radi sve za zadatka, nije normalno. Njoj ne smeta i odjebi mi. Zna da ću da pogleduje nepoštovanje mene. Pa šta hoće? Da se skloni od mene. Ne, nego treba ti od nje da se skloniš mentolu. Treba ti od nje da se skloniš, ne ona od tebe. Ti od nje treba da skloniš, ne ona od tebe. Nek radi ojka šta hoće, možeš biti svezala se s čovjekom zbog zadatka. Nebitna stvar, totalno. Tu udara mi šama, unosi mi se, neću to da trpim, bre. Pa nemoj. Ne treba da radi ovdje. Pa nemoj. Kad smo kući, nek se bijemo i svađamo. Ovdje ne trebamo, 100 puta joj pričam. A što ti onda mi leni? Izbjegli svađu. A što ti onda Vileni što se vezala sa čolakom? Pa mora da izbjegli svađu, to mi smeta, zna da će biti svađe. Ne treba to da radi zbog nas, zbog svega. Ja te volim, nije ona kriva. Izvini, nije ona kriva. I znaš kakav je mišljenje imamo njoj? Nije ovaj put ona kriva. Devojka odlučila da igra igricu. I šta je tvoj problem? Šta je tvoj problem?